Ćao! Šta nas to čeka u nedelji od 12. jula do 19. jula? Saznaćete ako ovaj moj video odslušate do kraja. Ovu nedelju započinjemo sa vatrenim mladim mesecom u lavu, koji će odmah u ponedeljak 12. jula da stigne do Venere i Marsa, koji se takođe nalaze u znaku lava. Početak nedelje je zato vrlo intenzivan i mnogi će osjećati jak priliv pozitivne energije. Posebno sve osobe rođene u vatrenim znacima će se osjećati dobro u svojoj koži. Ipak puno vatre jako lako dovede do požara. Ego je naglašen i mnogi će imati jaku potrebu za pažnjom i uvažavanjem. Oba svetla, sunce i mesec, se nalaze u uzajamnoj recepciji i daju jaku podršku jedno drugom. Zato je ovo sjajno vreme i sjajan početak nedelje za porodično okupljanje. Ako ste raspoloženi da nekoga ugostite ili napravite lepu žurku, onda je ovo pravi trenutak. Svaki mladi mesec nosi energiju novog početka i jednu mladalačku radoznalost i potrebu za akcijom. Zato nemojte da se plašite i nemojte stalno da pričate da ćete vi nešto nekada da uradite, nego to uradite upravo sada. Ovaj sadašnji trenutak je vaša jedina realnost i njega živite punim plućima. Merkur je upravo prešao u znak Raka i boravit će u ovom znaku od 11. jula do 28. jula. Mnogi rakovi će biti inspirisani sa Merkurom u svom znaku. Mnogi od vas će Merkur inspirisati da otputujete u svoj zavičaj i sretnete se sa svojim rođacima, na primjer. Svi oni koji žive u inostranstvu i nisu mogli zbog korone da putuju, sada će imati priliku da posete svoju rodnu zemlju, da obiđu svoje roditelje i prijatelje. Ovaj mesec je kao stvoren za to. Stvoren je za druženje, stvoren je za porodično okupljanje. A zato ako planirate putovanje u svoj zavičaj, ovo je pravi trenutak da krenete na put. To je još jedan razlog za porodično slavlje. Mesec će u ponedeljak pored sjajne konjunkcije sa Venerom i Marsom da napravi kvadrat sa Uranom i opoziciju sa Saturnom. Puno puta sam vam do sada govorila da to spada u izazovne aspekte koji donose moguću brigu ili osjećaj umora. I to jeste tako. Uvijek mesec u izazovnom aspektu sa Saturnom se osjeća pod određenim pritiskom. To donosi neke brige, probleme u porodici. Međutim, ono što treba da znate je činjenica da je konjunkcija najjači aspekt i zato nemojte da vas neke sumnje, brige, udalje i da vam pokvare taj sjajan aspekt koji ćemo imati u ponedeljak između meseca i Venere. Zato budite veseli, sijajte i širite svoju pozitivnu energiju i ona će vam se kao takva i vratiti. Da je optimizam u prvom planu ukazuje nam i trigon koji će Merkur da napravi sa Jupiterom u istom danu. Putovanje, druženje, razmena informacije i znanja. To je glavna poruka od ovih sjajnih planeta koji će biti u harmoničnom aspektu između sebe. Svako fizičko putovanje je zapravo i naše unutrašnje putovanje. Svaki put kada odete na neko novo mesto, vi otvarate jedan novi svet u sebi. Svaka tačka na planeti Zemlji nosi jedan pečat, jednu priču i jednu energiju. Možda ste vi sa tom tačkom povezani kroz svoje prošle živote. Zato vam odlazak u jedan drugi svet otvara jednu novu kapiju i konektuje vas sa tom energijom mesta gde ste stigli. To nam često budi stara sećanja koja mogu da budu karmička. Zato vas neka mesta jako privlače, a neka jako odbijaju. Sa nekim tačkama i mestima na zemlji mi imamo jaku pozitivnu vezu, a sa nekima možda i ne. Ali tamo gde nismo dobro konektovani, gde nismo dobro uzemljeni, treba da uspostavimo jedan duboki mir i ispravimo taj tok energije. Zemlja kao planeta je naše mesto gde učimo i rastemo. Upravo je to poruka sjajnog trigona između Merkura i Jupitera. Utorak 13. juli je vrlo strastven dan, dan za ljubav. Venera i Mars će napraviti konjunkciju u lavu. Moguće je da sretnete osobu koju ćete se odmah zaljubiti. Ljubav na prvi pogled je moguća. Posebno će na ovaj aspekt da budu osetljive osobe rođene u znaku ili poznaku lav, strelac i ovan. Takođe, i svi koji u svom horoskopu imaju ove dve planete u vatrenim znacima bit će prozvani u narednim danima. Kako su ovo lične planete, ovo ljubavnu čaroliju ćemo svi osetiti u vazduhu i kod svakoga će se ona materializovati na neki način. Ipak treba da vodite računa. Ovo je vrlo izazovan aspekt i jako lako može da dovede i do svađe. Kao što znate, mali je korak između ljubavi i mržnje, zato vodite računa. Ovaj aspekt ukazuje i na moguću ljubomoru i posesivnost. Mars ima potrebu da potpuno osvoji Veneru, a ova draga dama ima potrebu da joj se i drugi muškarci dive. Zato je to rizik da zbog njene potrebe za pažnjom njen partner postane ljubomoran i grub. Posebno su na to osetljive osobe rođene u znaku Škorpiona.
Njima će ova konjunkcija da pravi kvadrat sa njihovim suncem. Ako još imaju i Veneru ili Marsa u znaku Škorpiona, rizik se značajno pojačava. Škorpioni su inače poznati po svojim jakim emocijama, ljubomori i posesivnosti. Zato sve osobe rođene u ovom znaku ili poznaku treba da povedu računa da ih ljubomora ne oslepi u narednim danima. Posle puno strasti dolazi na mali predah i to u sredu 14. jula, kada ćemo imati samo jedan aspekt, a to je trigon između Meseca i Urana. Mesec u Devici daje jedan analitičan i smirenost duha. Ovo je dan kao stvoren za učenje astrologije ili neke druge interesantne nauke. Dan za čitanje, učenje i duboku analizu. Četvrtak je vrlo poseban dan. Sunce u Raku će napraviti trigon sa Neptunom u Ribama. Pre tačno mesec dana, 14. juna, ove dve planete su bile u kvadratu i to je bilo vrlo nezgodno vreme za mnoge od nas. Taj kvadrat je mnogima doneo različite prevare, obmane ili samo obmanjivanje. Mnogi su upadali u različite nejasne situacije koje su im izvlačile energiju i donosile zabunu. Neko od vas je saznao za neku prevaru koja se davno desila. Sve u svemu, bilo je to jedno interesantno i otrežnjujuće vreme. Sada su ove dve planete u trigonu, u skladnom aspektu. I mi ćemo imati mogućnost za potpuno drugačije iskustvo. Sve osobe koje natalno imaju dobar aspekt između Sunca i Neptuna će biti posebno ushićene i inspirisane. Ovo daje jedan jak religijski zanos. Ovo je aspekt duboke vere, religijska vera, ali i svaka druga vera će biti izuzetno jaka. Ovo je unutrašnji zanos i duboko povezivanje sa tajnim silama univerzuma. Istog dana u četvrtak ćemo imati mesec u sekstilu sa Suncem i u trigonu sa Plutonom. Zaista je ovaj četvrtak koji je pod vladavinom Jupitera kao stvoren da se dublje povežemo sa svojom genetikom i svojim korenima. Mnogi od nas će se osjećati sjajno i ushićeno. Nije važno da se sve razume na svesnom nivou. Mnogo je važnije da imamo razumevanje i povezivanje na dubokom nesvesnom nivou, jer upravo u tim našim dubinama leži sila našeg života. Sve najvažnije stvari su obično iskrivene, kao što se i najveće bogatstvo nalazi pod vladavinom Plutona, a to je ispod naših nogu, ispod površine zemlje. Zlato, nafta, minerali, dijamanti, sve je to pod vladavinom Plutona i sve se to nalazi u zemlji. Zato je ovo vreme za duboko kopanje unutar sebe. Neptun koji je u Ribama je čista božanska ljubav, ljubav bez kalkulacije, ljubav od koje smo satkani. Zato ako osetite jak ljubavni zanos, sreću i ushićenje u svojoj duši, budite duboko zahvalni jer ste osetili pravi život u sebi. Na krilima ove neobične anđelske energije ćemo uploviti u vikend koji će samo da nas još više otvori ka svetu duhovnosti i svetu misterija. Mesec će biti u znaku Škorpiona, u znaku magije, ezoterije. Ovde je mesec u padu, pa nije ni čudo što se mnogi boje znaka Škorpiona, kao i ljudi koji su rođeni u ovom znaku. Jaka intenzivna energija boravi u ovom znaku. Ovo je mesto našeg začeća, ali i naše smrti. Ovde je mesto istine, gde sve maske padaju i postoji samo jedno pitanje: koliko ti je bilo lepo i koliko si voleo svoj život. Nema laganja tamo gde je Pluton na vlasti. Na samom 3. stepenu Škorpiona je mesto pada meseca, pada naše duše i prelazak u eterični svet. Na tom istom stepenu je mesto egzaltacije Plutona, gospodara podzemnog sveta. Zato se mesec ne osjeća dobro u ovom znaku, jer osjeća strah o smrti, promene i transformacije. I da bi sve bilo još zanimljivije, potrudili su se Sunce i Pluton koji stavljaju tačku na slovo I, upravo u nedelju 18. jula, kada će napraviti opoziciju. Sunce, izvor fizičkog života, u opoziciji sa Plutonom, izvorom svetla sa one druge strane. Mnogi će se uplašiti od intenziteta ove energije, koja će se osjećati tokom cijele ove nedelje, a posebno za vikend i tokom naredne nedelje. Strah od bolesti, smrti ili gubitka dragih ljudi je prisutan. Kako ja ne volim da mračim, želim da vas podsjetim da je uvek najtamnije pred zoru. Ovi dani su fenomenalni, da se oslobodite nepotrebnih strahova. Ili će vas strah da drži po svoje, ili ćete vi savladati strah. Smrt je samo naš prelazak iz jedne realnosti u drugu. Iz jednog tela koje je fizičko u drugo koje je eterično. Zapravo sva naša tela, fizičko, eterično i astralno, zajedno postoje. Samo što ostalih nismo svesni dok smo u svom fizičkom telu. Sve postoji i uvek je postojalo. Sve je samo čista energija koja samo menja svoje stanje iz čestice u talas, pa ponovo iz talasa u česticu. Važno je samo
da mi u svakom trenutku beskrajno volimo sebe i ljude oko sebe, jer to znači da volimo svako svoje iskustvo i svaku situaciju koju imamo u životu. To znači da volimo život. Eto, dragi prijatelji, ovo je bila moja nedeljna prognoza za predstojeće dane. Vrlo interesantna nedelja, vrlo interesantni aspekti koji će nas otvarati ka tom polju duhovnosti. Svakako, Sunce, Trigon, Neptun i opozicija sa Plutonom će nam doneti različite uvide. Nemojte se plašiti kao što sam i ovde navela. Svako iskustvo koje imam u životu je dragoceno. I na kraju želim da vam još nekoliko reči kažem vezano za moju online školu astrologije koja će krenuti najverovatnije krajem septembra ili početkom oktobra. Ova škola će trajati 3 godine. Svaka školska godina trajaće po 10 meseci. Ova prva godina je namenjena da naučimo kompletno natalnu astrologiju. Predavanje će se odvijati preko Zoom platforme. Pored predavanja, jednom mesečno ćemo imati i vežbe. Predavanja ćemo imati jednom nedeljno. Na ovoj prvoj godini ćemo naučiti značenje svake planete, znaka, kuće, aspekata između planeta. Proći ćemo i sve oblasti života, koje su predstavljene sa svakom kućom horoskopa i sa svakim znakom. Na kraju naučit ćete u ovoj prvoj godini kako da sve to povežete u jednu celinu i da vidite taj jedan viši smisao koji se krije u vašoj natalnoj karti ili u natalnoj karti neke druge osobe. Ovo je prava astrološka škola, a prave škole nema bez polaganja ispita i diplome. Tako da će i ovde biti domaćih zadataka i polaganje ispita i na kraju godine dobit ćete diplomu za ovaj prvi nivo. Svaka godina je priča za sebe. Ja vas pozivam da razmislite i da mi pišete ako vas zanima da dobijete program. Možete mi pisati na moj mail snežanaknezović16@gmail.com ili mi možete poslati poruku na moj telefon 069 299 0253. Još jedno vas pozivam, ako vam se sviđa način na koji ja radim, da šerujete ovaj video, da kliknete na zvonce, na subscribe i da mi se pridružite u mojoj grupi, Facebook grupi Intuitivni genije. Eto, toliko od mene za sada, a mi se vidimo s jednom novom pričom i ja mislim da ću najverovatnije zapravo u sredu da održim jedno live predavanje u mojoj Facebook grupi Intuitivni genije. To predavanje ću okačiti i ovde, ali kažem, ako ste već na Facebooku možete to da pratite uživo i da mi naravno postavljate pitanja. Toliko od mene za sada, a mi se čujemo ponovo. Pozdrav!